Danas ljudi koji se zapošljavaju malo šta imaju u odnosu šta smo mi imali. Viskoza nama znači kao majka, ona je bila majka za sve nas. Viskoza mi je značila sve. Značila mi je sigurnost, značila mi je porodica, bila mi je druga porodica. Sve je bilo lepo, jeste to hemijska industrija i zvuči nekako, ali sve je to bilo lepo. Sada kada bih kretala, istim putem bi išla. Viskoza je gradu značila život, život. Ja kao dete rasla i Loznica sa mnom zajedno. Fotografije sam pronašao u nekadašnjoj fizičkoj laboratoriji. U tom prostoru fizičke laboratorije zajedno sa laborantima radio je i fotograf koji je ispratio sva dešavanja koja su bila u fabrici. Ja nisam od 2004. godine ušao u ovaj krug. Kad se to sve srušilo, tuga me neka uhvatila. Da nije bilo Viskoze, ne bi bilo ništa od ove Loznice. Viskoza je jednostavno bila kao neki krvotok. Viskoza je za mene život. Mnogo sam vezan za Viskozu.